Dobar dan svima, hvala što ste došli na konferenciju za štampu Saveza za Srbiju Beograd, koju smo zakazali povodom nastavka rada Skupštine grada, sednica je sutra, a i povodom završetka 101. dana nove gradske vlasti. Mislim da je taj jubilej bio pre neki dan. Mi smo rešili da im damo još nekoliko dana da vidimo šta će se to veliko uraditi da bismo mogli o tome da govorim. Ja ću dati neko uvodno izlaganje, a onda će i još nekoliko članova odborničke naše grupe da nabroji i navede još neke stvari koje ocenjujemo kao najvažnije u prethodnih 100 dana. Uzet ću rečenicu mog prijatelja Nikola Jovanovića, da bi njemu bilo teže posle da nastavi, da obično se govori posle 100 dana šta je urađeno i šta su građani dobili u 100 dana, a mi ćemo danas govoriti šta su građani Beograda izgubili u prvih 100 dana ove gradske vlasti. Građani Beograda su izgubili PKB, Poljoprivredni kombinat Beograd, i preko 20.000 hektara zemljišta koje pripada ovom gradu i ovoj državi, naravno. Izgubili su glavnu železničku stanicu. Za malo su izgubili autobusku stanicu, ali posle nekih naših kritika to je bar malo prolongirano. I koliko vidimo, izgubili su i gradonačelnika Beograda. Gospodin Radojičić je u prethodnih 100 dana bio prisutan svojim radom, likom i delom na otvaranju kućica za vrapce, na otvaranju najvećeg građevinskog poduhvata u modernoj istoriji Srbije, to su dve zgrade u Beogradu na vodi, i na gej paradi. Ostalo vreme nismo uglavnom mogli da ga čujemo i da vidimo. Želim da vas podsjetim da po zakonu o glavnom gradu, po statutu našeg grada, kao i po poslovniku radu Skupštine, zamenik gradonačelnika menja gradonačelnika samo kada je on sprečen ili odsutan. Po onome što mi vidimo, naš gradonačelnik je bio sprečen i odsutan oko 95% ovog prethodnog vremena. To nije u skladu sa zakonom i to je nešto što ne može da funkcioniše. Funkcija gradonačelnika Beograda je izuzetno važna. Mnogi ljudi, veliki su pre mene tu funkciju obavljali. Ovim načinom rada ona se unižava i tome mora da se stane na kraj. Očekujemo da gradonačelnik Beograda počne da radi svoj posao, da svi prihvate činjenicu da zamenik ga menja samo kad je odsutan ili sprečen, a da kada to nije slučaj, ne može, čak i da želi, po zakonu da njemu prenese poslove i obaveze za koje je on odgovoran. Da biste još to malo više shvatili u vreme kada sam ja bio gradonačelnik, zamenici su mogli da potpisuju i da budu izvršioci budžeta samo kada ja nisam bio tu ili na odmoru ili na nekom službenom putovanju, a dešavalo mi se, sarađujući sa jednim od svojih zamenika, da moram da prekidam godišnji odmor, bih došao i potpisao da ne bi stvari stajale po desetak dana. Mislim da je, ako se ovako nastavi, u sve ove gubitke koje smo naveli i koje će Nikola ponoviti, taj gubitak gradonačelnika koji je dokazan u svom poslu, koji je, što bi rekao Borko Stefanović, na izbornoj skupštini najbolji, sasvim sigurno, sa one liste SNS Aleksandra Vučića i kao takav izabran za gradonačelnika, je zaista veliki
gubitak za Beograd, posebno kad znamo koga usled tog gubitka menja. Sad bih prepustio mikrofon Nikoli koji bi dao i naveo još neke stvari koje smo uočili za koje smatramo jako lošim u prethodnih 100 dana ove gradske vlasti. Izvolite. Pošto mi je šef odborničke grupe pozamio prvu rečenicu, sad moram da naborim svih 36 primjera koje sam spremio. Šalu na stranu, uvažena gospodo novinari, ne samo da smo izgubili gradonačelnika, izgubili smo i gradskog menadžera, koji protivno zakonu nije imenovan. U Beogradu izgleda samo jedan čovek može da bude i zamenik gradonačelnika, i gradonačelnik, i gradski menadžer. Ne samo da smo izgubili glavnu železničku stanicu, koju smo imali preko 100 godina, već je i objašnjenje interesantno. Gospodin Vesić je izjavio da je to urađeno zato što su tamo nađeni neki pacovi. Mi smo jedini grad u Evropi koji je ukinuo svoju centralnu stanicu zbog toga što je tamo nađen pacov. O autobuskoj stanici smo govorili, imali su genijalnu ideju da na 100 metara od aktuelne urade privremeno i to o trošku gradskog preduzeća BAS, ali i zbog napora sedme sile, ali i naše odborničke grupe, to smo sprečili. U vezi PKB-a Dragan je najkompetentniji, već je govorio, direktna i minimalna šteta, i to prema njihovoj metodologiji, prema njihovom knjigovodstvu i prema njihovom modelu prodaje, je 341 milion evra. A da se PKB prodavao kao biznis, a ne samo kao imovina i to u komadu, šteta bi bila i 900 miliona evra. Izgubili smo metro. Sutra ćemo raspravljati o izmenama regionalnog urbanističkog plana koji pokriva celu teritoriju Beograda, u kome se kaže da je metro sada prioritet za 2027. godinu, a glavni prioritet je tunel između Savske i Dunavske padine, čija je glavna funkcija da omogući prohodnost Beogradu na vodi, za koga tvrdim da je kancer ovoga grada i to možemo da vidimo na mnogo primera, ne samo na ovom. Trg Republike, ne samo da će koštati građane milijardu dinara, i da će rekonstrukcija trajati 420 dana duže od vremena za koje je Sava centar ili Pančevački most izgrađen, nego gospodin Goran Vesić izjavljuje da će to biti centralni gradski trg, ali će biti popločan kaldrmom i nakon rekonstrukcije po njemu će automobili ići 10 km na sat. Sutra ćemo takođe raspravljati o starom tramvajskom mostu. Oni misle da u Beogradu ima previše mostova, mi mislimo da ima premalo. Nameravaju da sruše trenutno jedini most koji povezuje tramvajskom linijom stari i novi deo grada. I pritom, njihovo obrazloženje je da se to radi zbog plovnosti Savom, a nameravaju da ga navodno pomere na istu tu Savu, samo uzvodno. A možete misliti kada konačno prebace glavnu autobusku stanicu na Novi Beograd i sruše tramvajski most, kakav će to biti pakao za sve građane Novog Beograda i za sve građane iz unutrašnjosti i okoline Beograda koji će biti istovarani u budućnosti kod Buljaka. Upozoravali smo na spalionicu u Vinči, koliko je to štetan i koruptivan projekat. Umeđu vremenu, za tih 100 dana vlasti, Dragane, saznali smo 14. avgusta da čak ni postojeći otpad neće biti spaljivan tamo u investiciji koja je koštala preko milijardu evra više nego što je to bila inicijalna procena. Direktor Suez Vinče, citiram, izjavljuje, taj otpad, znači postojeći otpad, ostaće tamo zauvek. Zatvoren citat. Izgubili smo i radnike, nažalost, u centru Beograda. Imali smo stradale radnike u Beogradu na vodi, koji je prvo proglašen projektom od nacionalnog i javnog značaja, a onda smo saznali još jednom da je to potpuno privatni posed, gde čak ne mogu da uđu ni novinari. Ja sam
gospodinu gradonačelniku, makar formalno, rekao, gospodine Radojičiću, ta klupa gde sedite sa Sinišom Malim pred otvaranje prve osmog svetskog čuda stambene zgrade u Beogradu na vodi, je jedino mesto gde će građani moći da dođu. Ispostavilo se nakon pogibije dva radnika da je to tačno. I želim sa vama da podelim jednu informaciju. Portparol hitne pomoći, Mirko Lutovac, njemu je direktor Zavoda za hitnu pomoć Beograd zabranio da kontaktira u budućnosti medije i da odgovara na bilo koja pitanja, samo zato što je medijima potvrdio neke navode o tragediji u Beogradu na vodi. To vam pokazuje dokle ide to ludilo i završavam, a mogu bih još dugo. Imali smo tih prvih 100 dana i legendarnu izjavu gradskog sekretara za obrazovanje i dečiju pomoć Slavka Gaka, kome inače verovatno to što je bio vaterpolista kvalifikacija za ovu odgovornu dužnost, koji je u saopštenju moje malenkosti potvrdio da se u Beogradu neće graditi nove škole. Ne samo da nisu uradili ni jedno obdanište, već sada slavodobitno nas obaveštavaju da se neće graditi ni nove škole. Naravno, to ne znači da neće biti 5 miliona evra za dekorativno osvetljenje, to znači da neće biti 450 miliona dinara za jarbole i druge stvari. I prešao bi na... Ovde bi završio, šalim se. Samo na kraju da, pored svega navedenog, dakle, dodamo i to da je Beograd u sve ovo što ste čuli, u sve ove užasno loše podatke po gradsku vlast koja ih predstavlja zaista u najgore mogućem svetlu, uz, naravno, znak pitanja koja je uopšte gradska vlast, pošto pozivamo Beograđane da učinimo sve da pronađemo gradonačelnika koji je izgubljen. Treba da ovog trenutka iskoristimo priliku da pozovemo sve građane Beograda da nama ovde u Savez za Srbiju, dakle odborničkoj grupi Saveza za Srbiju na adresu beograd@savezasrbiju.rs šalju fotografije i snimke pravog izgleda grada Beograda, dakle ne onog izgleda kako to vladajuća stranka u Beogradu predstavlja, već ono zaista kako Beograd danas izgleda. Dakle, pored svih ovih nepočinstava, propalih projekata, nezavršenih stvari, lopovluka i korupcije, mi se danas suočavamo sa Beogradom koji je jedan razvaljen grad, koji je jedan nikad prljaviji grad i koji je grad gde na svakom koraku vi možete vidjeti smeće, rasturene kante, rasturene ulice sa rupama, dakle, jedna slika grada koja ne priliči glavnom gradu Republike Srbije. Dakle, završavam, koristim ovu priliku da pozovemo sve građane da nam šalju snimke i fotografije na, ponavljam, beograd@savezasrbiju.rs. Hvala puno. Izvolite vaše pitanja. Prvo ćemo za vas. Jutro smo razgovarali sa gradonačelnikom, on tvrdi da su ovakvi komentari zlonamerni i da broj medijskih objavljivanja uopšte ne govori o tome da li neko obavlja svoj posao ili ne. Šta vi kažete? Ja se slažem sa tim da po broju medijskih objava ne treba gledati da li neko radi ili ne, ali jednostavno gospodina gradonačelnika nismo uspeli da uočimo ni u jednom konkretnom poslu u ovom gradu, osim ova tri koje sam ja naveo i ona je bilo četvrti put kad nije znao da je povećao cene komunalnih usluga za 50%. Mi imamo informacije, sutra ćemo to vidjeti na samoj skupštini grada, da je neki materijali koji dolaze na skupštinu grada su potpisani od strane zamenika gradonačelnika, a ne njega lično, što takođe nije u skladu sa zakonom, osim ukoliko tih dana gradonačelnik je bio bolestan na putu ili ne znam čime drugim da bude sprečen. U svo poštovanje gospodina Radojičića, nikad u istoriji ovog grada nije bila situacija da na izboru gradonačelnika kandidat priča 12 minuta, kandidat zamenika priča 36 minuta. Nikada u istoriji ovog grada nije bila situacija da zamenik gradonačelnika se pojavljuje u javnosti bar 100 puta više nego gradonačelnik. Ukoliko mu je neophodno da ima svog portparola, treba da ga imenuje, ali to u svakom slučaju ne može biti onaj koga menja u situaciji kada je on sprečen ili odsutan. On može da radi 24 sata.
odlično, vidjet ćemo da ima rezultate tog rada. Ja opet kažem, ne meri se medijskim objavama, ja se slažem u tome, ali se meri konkretnim stvarima. Ja sam naveo to gde sam video njegov rad, evo sutra je skupština grada, bit će sednica, mislim da bi trebalo se prestane sa praksom da kad neko nešto govori odgovara, ne on, nego neko koga menja, pa i po tome ćemo da vidimo da li on taj koji vodi grad ili da vodi neko drugi. A ako sam vas dobro razumela, vi hoćete da kažete da zamenik gradonačelnika, gospodin Goran Vesić, sve vreme krši zakon? Svaki potpis on krši zakon i svaki put kad obavlja funkciju gradonačelnika, gradonačelnik je u Beogradu, takođe krši zakon. A šta vi mislite tim povodom da uradite, da ukažete na to sutra? Redakcija Srbin Info, ja Petar Zlatanović. Sticajem okolnosti, naš honorarni saradnik se našao ubrzo nakon tragedije kad su poginuli dva radnika na Beogradu, na gradilištu Beograd na vodi. I bio je svedok scene da su radnici masovno bežali sa gradilišta, da policija nije dozvoljavala novinarima da priđu u gradilištu i da pitaju šta se dešava. Hoćete kao privrednik da komentarišete tu scenu, pošto prepostavljamo da znate čemu se radi. Vi ste primetili da mi kao odbornička grupa nismo reagovali timno, smatramo da je smrt dva čoveka nešto što ne treba koristiti nekakav način u političke svrhe i izjavljam saučešće porodicama stradalih. To o čemu vi pričate već su sudila, ja mislim, većina novinarskih udruženja u Srbiji i mislim da je time stavljena tačka. Tačka. Je to rad na crno? Pa, jednostavno ne bih komentarisao, zato što je povod ipak iza svega toga pitanja smrt dva čoveka, mislim, ja, kako da vam kažem, to su najstrašnije stvari i u tim situacijama treba samo da se oglase državni organi svojim radom i svojim izjavama. Nažalost, vi vidite da, i to su i kolege iz sindikata ukazale, da inspekcija nikako saopštenje čak nije ni izdala, ministar je rekao da je dovoljna izjava ljudi koji vode ovaj projekat, u svakom slučaju nije potrebna, je zvaničan dopis države o svim tim stvarima, da li su radnici bili prijavljeni, koliko ih ima tamo, da li spadaju sve mere zaštite na radu i sve ostalo što je inspekcijski posao, a MUP je taj koji će kasnije istraživati kako je do te tragedije došlo. I mogu još jedno? Samo četiri ste imali da se... Evo, mislim, hoće li biti posledica za predsjednika sindikata Sloga, koji ima one primjerenu izjavu na račun premijerke? Mi smo, gospodin Veselinović, znate šta je napisao, znate da je taj post odmah obrisao, da se javno izvinio i premijerke, ali i svim građanima Srbije zbog izjave koje je dao. Mi smo svaki dan izloženi najstrašnijim rečima, mi koji smo danas opozicija u Srbiji. Jednostavno, vređanjima, rečima poput predsednik koji da smo jadnici, bednici, magarci, kriminalci, izdajnici i mogu bih da nabrojam prilike koliko je Nikola nabrajao ove stvari u Beogradu. I gospođa Brnabić je rekla da mi nismo savez za Srbiju, nego protiv Srbije, podelila je građane Srbije u dve grupacije. Kad na to dodate probleme koje svako od nas ima, članovi naših porodica, naši prijatelji, naši saradnici, taj pritisak je ogroman. I u takvom pritisku čovjek može da pogreši. Smatram da mi kao Savez za Srbiju ne smemo nikad da odgovaramo ni na kakav sličan način i da je ovo što radio Željko velika greška. Smatram da je to što se on izvinio i pokazao odgovornost jedna dobra stvar, da se takve stvari više neće dešavati, posebno što je on predsednik sindikata koji jedini u okviru svog sindikata ima i odbor za LGBT zaposlene i štiti njihova prava. Očekujem da čujem izvinjenje za sve reči koje sam ja naveo i stotine drugih od ljudi na vlasti, da to bude prvi korak ka tome da smanjimo tenziju u ovom društvu i da se politikom bavimo na jedan drugi način. Goran Vesić je rekao da se plašite TV duela i da ste ovdje dao Vuka Čagenice poneti. Hvala. Dakle, šta je sa tim duelom? Pre svega očekujem, mislim da je bilo dovoljno vreme od jučera danas da Radio Televizija Srbije i glavni urednik Nenad Stefanović odgovore na moj zvaničan zahtev koji sam uputio. U njemu sam naveo 7 neistina izgovorenih u nekih 15 minuta. Sve su se ticale PKB-a, od toga da je politički projekat, preko toga da su ljudi dobili 100.000 evra bonusa, preko toga da nisu plaćeni računi, evo tu je
moj prijatelj Milisav, koji je šef sindikata, jako dobro zna šta smo zatekli u PKB-u i kako smo zajedno zatekli 10 godina neplaćenih računa za struju, 14 godina poreza i doprinosa, 80 miliona evra duga, iznuo je nestin o dužini duga, o visini duga, oklevetao je te ljude koji su doneli poslovni prihod čist 2012. PKB u 7 miliona. Gospodin Dragiša Petrović, koji je, ih je nasledio kad su oni podneli otkaze i otišli, je doveo do toga da se prihod ukupno smanji za pola, a da čist poslovni gubitak u 2017. bude 12 miliona. To je 19 miliona evra razlike za državu i za PKB. Posle toga je otišao da bude direktor Agencije za stečajne upravnike, pošto je doveo PKB do stečaja, onda je to logičan sled, a ovi ljudi su se vratili da rade svi za strane i domaće velike kompanije. I uz to je gospodin Vesić izneo tu genijalnost da smo kupili pogrešne krave, pa smo i zbog toga sekli rogove. Mislim da je to pokazao veliku stručnost u ovoj oblasti, da sad takav stručnjak nije zabeležen ovim mojim podnebljima. Za vašu samu informaciju, a možete raspitati, kada krave prelaze iz takozvanog veznog u slobodni režim čuvanja, to je normalna procedura koja se uvek radi. Očekujem da RTS me pozove kao javni servis Republike Srbije, omogući mi da ovo javno tamo sve kažem, bez jedne druge reči, osim samo tih 7 stvari, ili da bar pročita taj demanti u celosti, da time ispuni svoju obavezu. Kad se to desi, poslije dalje možemo da pričamo o raznim drugim emisijama. Siguran sam da bi RTS trebao da se otvori, da omogući da neko čuje za nas, za naše stave, za to što nudimo, zašto se zalažemo. I mi nikad nećemo odbijati gostovanje u bilo kakvim emisijama državne televizije, ali ćemo tražiti da se napred odrede neka pravila kako će to izgledati. Prošli put ste imali situaciju da smo posto optuženi za spuštanje reglera i ne znam kakve genijalnosti, i bili ste svedoci strategije koju SNS ima, da kad neko neka slučajno i dođe, a to slučajno se nije desilo već 7 meseci, da sve vreme gore dok mi govorimo, tako da nas niko opet u Srbiji ne čuje, tu imamo valjanje u blatu da smo svi isti. Mi nismo svi isti. Ako se naprave pravila i ako po tim pravilima možemo da govorimo, nikakav nije problem sa bilo kim da govorim. I meni je inače i drago, moram da priznam je za kraj ovog izlaganja, da Aleksandar Vučić, predsednik države i SNS, čovjek odlučio o svemu, odlučio da njega menja Goran Vesić. Mislim da time dobijamo odgovor na pitanje ko će voditi SNS sutra kada se Vučić u skladu sa svojim obećanjem povuče sa te funkcije. To je hrabra odluka, jer kao što je sam predsednik rekao, Goran Vesić trenutno mrzi 50-60% članova i simpatizera SNS-a. Ja mu takve hrabrosti čestitam i očekujem da ostane dosledan svojim rečima. Hvala vam puno što ste bili sa nama, nadam se da se vidimo i sutra, sigurno će biti zanimljivo.